Pa i Mimi je bila s njim. Da. Mimi kad imala teranje, Gari je stajao iznad nje. Mrvica nije mogao da je priđe jer je Gari bio zaštitnik. Da. Tišo. Ko je to? Ko je to? Odi da tamo, da neko tamo došao. Šta ti radi? Je ti zove Bane, a? Je. Moj cimer. Bane, šta kaže Bane, a? Gde si, lepotanče, gde si? Jesi ti zadovoljna kako oni ovako izgledaju? Moram da pitam, ja to pitam sve. Mislim, pa rekla bi ti da nešto nije. A pa si ti tu pač, pa si taj pogled. On je meni omiljen. On i Mimi, znači oni su mi, a mi on malo više. Sada smo bili cimeri pa smo... Mimi. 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 Ej. Dobro, evo mlađi tebe, Gari je dobio novu kućicu. Da, vidjela sam sam, baš je lepo sam. Da ga ne prevodimo tamo, jer je on isto spavao tamo. A čim ga pustiš trči ovamo, znaš ko će unutra. I onda smo napravili tu. Ima celo dvorište za sebe. Amber će pasti nesvijest kad bude, ona je Glišu toliko skotivila. Molila me kao, znaš, slikaj malo njega više. Ja, pomirio sam. Htio sam da oknem i Nema glavu. veze. Oko, lepo. Oko? Mimi, pa imaš tamo hranu što njima uzimaš. Prase jedno. Da, Mimi, baš si prase. Mimi, prase, jer jeste. O, kako si te oki, bre. O, sam se namagodio.